que mai? Ai mene, dai. Ok, hoćemo jednu običnu pa ćemo ajde. Onda. Hoć... Ajde, dajte mi da. Aj jednu običnu. Jedna obična jak, pa onda igramo mička jak. Igramo do. Rat. Ma. Mislim da kao ne ma. Puši ga, puši, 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 puši ga. Eh. Malim te. Start streaming. Znači, sutra je onaj dan, a? Šta? Znaš. Nemoj, jesi igrao fanovima? Šta? Ono. Za skin? Mhm. Pazi, nemoj se ljutiš. Ali neće možda biti sutra, do možda će biti u nedelju. Si li čuo? Može. Rekao si da lažem? Ne, rekao sam može. Jebem ti internet, ja. Molim te. Start streaming. Ide ste vratiti kako je vod dan. Šta bre? Šta bre? Gdje sam bolestan je? A uzmeš za mene default tagu. Ide te vrati kako je what done. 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 Moj heavy može. Brilje. Može moj heavy. Buku ne heavy. Ajde. Ajde, daj tvoj heavy, tvoj heavy. Šta sam ja ugadio jednom se... Aj, hvala. Promeni sličicu, evo ga. Idi se ti ovdje, ovaj, idi se tu ti presvuci. I onda uđi onako, najlaganije otvori Apex Quest. Uzmi item i pogotovo. Samo nešto da pipnem ove henchmene. Da tako. Znaš kada mi ima PlayStation skin, otvori na vijekan tim na skin, već ja. Znaš šta? Znaš da ja dobijem? Šta? Moj tata još malo može da kupuje telefon. I onda ću da... Ne! Što da kupi mi? Što ću da spakao? Dođim. Ti si našu mogu ljubi. Nokon? To? Ima još jedan. Ima, ima. Ja nemam heal, ne treba heal. Al' sada bi ja. Vidim. Beći, beći, beći. Nokon? Ima još jedan. Evo, ko ubiješ. Sve se bila. Mnogo taktika, molim te. Može. Ti meni možeš... Misliš na ovaj taktikal? Šta? Uzi sam ovaj taktikal, zeleni. Šta će da kažeš? Tako, nešto si htjela kažem, nisam ti čuo. Jel imaš za snajper nešto? Za snajper... No. Ne, ne.
Thank you. Kako se smiješ čeka? Ne vidim. Ne, to je tvoj. Malo, malo, ne mogu uzim. Malo, malo, mogu ja vamo. Mogu vamo. Podelimo. Može. Ono bi... Nemo sve tvoje glupe. Uvim. Šta, lajkujem vam? Lajkujem se tako ko možete. Jel imaš sada... Imaš? Znači ko mi znači, znači ko mi treba heal? Heal? Da. Dost, sad će mi to lako, majmo. A ti za tebe vika. Materijale. Dao si mi sve. Ne vezi. Ne, vrati se vama. Ne, uzmi, ja ću da nafarmam, veruj mi. Samo uzmi ti to. Ne, uzmi ti to. Ne, imam gasne, imam gasne za sve, uzmi. Evo vidi, evo već imam. Ostavi mi drvo, može? Evo, može. Hvala. Meni treba i metal. Ti si najjači. Ne, ne, ti si najjači. Ne moja mi prodaje što je baš mi to. Važi, važi. Važi, važi. Šta bre, važi, važi. Ne laži. Upadaj na helipad. Ajde. Evo. Idemo vamo. Neću jaja. Da kažem? Mogu jaja. Ali ja ne biće više spati iz jednog. Stani tu, stani tu. Ne. Skloni Deći. Marker. Ostani sekund. Dođu vam. Znaš zbog čega sam te ovdje odveo? Jem pajak. Ajde, uzimaj. Stani u mjesto.
Pazi bre gore. Ne hoće se niko. Ne, potrošio sam drva. Kako? Na 300 drva si potrošio. Da upalim. Yeah. Kako mi da ne ispadaš? A, ne. A ti si moj. Gore likuje me snapa. Tu su dvojica. Da mi še mogu na njih? Da mi došli materijale kad nemam metko. Dokle? Uzi ga! Ajme healaj sa banner bazooku na kumaš. Nemam. Nemam. Ajme, dođi, dođi mi snajper od mene, dođi. Ne! Fuck! Samo nije snajper. Gore ti je. Neću skačem, vidjet će me, bolj. Koga? Neki, ne znam, jednu razli. O, kak, tek ti. Ajte ljudi, laj! Dobro došlo, moja bivša! Dođi, brzo, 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 do mene. Fuck. Ovamo, ovamo. Mka, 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 metkovi, metkovi. Čega? Brzo, brzo, ovamo, ovamo, ovamo. Znam zbog čega ti kažem. Zajedno se, malo je baš. Eto ga, ovdje jem. Pa daj, kakav minigun, negeta. Da! I meni ponekad zafrima. Aj, sad ću, igram sad. Moraš diš, a? Nope.
ja sam divizije 3. Hvala ti. A ti si moj! Ja, kako si dobio oni boogie down, ono, znaš? Pa si ti nakačen od 2 pa. Ne. Ne znam kako. Glup sam. Opa, ja sam prvi na live, idemo! Moj sebi, moj sebi. Nemoj tamo, nemoj tamo, lepo je. Ne, bit će tamo za ono, lepo je. Ajde, ma da može biti što smo znova, ne. Ajdemo, puna, ovo, Apex, bus, kamion, os. Ajde, baš, može ovo. I sve je lamo, moje lamo. A sam mi naznačio. Pa vrate lama, najviše nešto. Neću biti na planinama, kao neko. Pisto je zeleni, hvala vam, baš te dobro. Evo još jedna lama. Mogu ja? Dolazi lamo, brzo, odmah se dobro. Ljubit ću se skak. Ama ba... Biti, još jedna lama. What? Možeš ono tamo, uzmi ti ono tamo, ja ću ovo. Ok. Ono koje je... Gdje najbliže? Tamo, kod planine. Gdje? Tamo. Oh, aj, sad ću. E, znaš šta? Ovamo. Ovamo. Imaš metko za mini. Ja ću omera. Ono bić, ono ba. Ono kada ovaj. Moje male obrade. Obraduckam te malo, da? E bre, lama. Dobro, pije. Pa čekaj, zašto nisu tvarijas? Čekao sam tebe, dizajn. Mogu ja lama? Evo ti, sve ću ti baći. Uzet sam ti to. Ovako, znači imao sam ovog 410. Znači ja tebi trebam da dopam... Ne. Ovako. Okej, evo ti. Ajde, dobro, možeš. E, nismo uzeli kamiončić. Ajde, dođi palete. Oj, oj. Ej, kak dođi? Ej, kak dođi? Duma! Što je dobio? E, što mi će, ako tebi ne. A da se ne te otiš. Kaj ti će? I'm a bird, I'm a bird, I'm a shadow white. Zvonilo se zezno kad igrao, manje više
boli. Pa dobro. Au, prizma ili ovaj gradnika. Aš kako imaju dobre stvari ovim duševima u već tako kad sam to našao? Ne, ne, ne. Već... Ne, ima da kuziš. Eto, žaba sam se nosio. Znači, gdje ću ga mi. Znači da sam provalio? Kad dobiš neku lepu stvar, kad ju upetaš, ne ostane ti više 5-6 stvari. Nego ti ostane jedna. To ti mi jedu ostane. Ako ima 3, dobiš neku lepu stvar, ono ti ostane. Pa naravno. Da. Mislim najbolji. Galatino je. Na realcu sigurno. Mislim, u ovoj školi nisam naučila... Spavidat, spavidat, spavidat. Rećan ti rođen dan. Dađi mi, dađi mi. Dobro, to je šta? Kako da idemo nesko? Kako da mi je veliko jemko mogu odikriju u dobu? Dađo mamo, jesi pokupio zlatnu lamu? Šta? Nije, ne znam što ću vam priču. Sljedeći game idemo ovdje. Ovo je jedna zlatna... Kao što vidiš, Miho FN, ja sam stignu da kube. Mislim, nisam da druga, nego nemam skin. Ja sam tipa ozak. Šta ne si imam Miho? Ja sam na dek. Ovo nijeste pravo. Al ne zato... Al tako? Ano bi? Nadam se. Ja nemam neki. Al iskreno, šta je bolje? Valorant? Pa fokno. Aj, pa ne znam. Može, aj u obično samo. Hvala. Da se prišli bi gajnjima, ne možeš da mi zlati. Sunce mu je drago. Ali, zašto si... Ljudi, malo, za pevo. Mogu ići, mogu ići. I sada uvaka. Ja sam... Gdje je labu dalo? Gdje je? Znaš ono kad si igrao sada? Da? Znaš ko je ono bio? Ko? Vidim ga. Dvojca. U zoni su. A, da popio. Samo roket. Samo roket. U, pomeni mi smo zoni. Gdje me povuti? Aj, al, gledaj ovo. Šta je ovo? Boka ne, zbog tebe. Ko? Zašto nema više lounge bed? Zašto su me one debili sušili? Gdje si?
Brzo dođi do mene, do mene! Dođi do mene. Evo, imaš medkit? Baš. Imaš mini? A sam te spasio, muški. Ne, mini. Nisi još muški. Ako nemaš mini. Našla ti su mini. Šta ti? O, jebote! Dođi. Kako sam retardiran? Dođi, stani tu. Retardiran. Joj. A, ja mogu. Kako stani. Aj, moš. Oću mu sam jem. Ajde. A, ne igra. Evo ga. Evo ga. Ide. Brate, znači ima da mi ne bude ono najbolji zvan. Ja ga nemam za frenda. Nemaš? Ne, blokao sam ga. Pa pa, pa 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 pa. A gledajte, ne znaš kako je Valorant, znači zanimljiva igreca. Ali gledajte, ono... Nije po Fortnite. Gledajte, ono, u Fortnite imam sve, imam dugane. Ajde ga dodaj! Ja ga dodajem, ali on nešto neće. Joiniš u partiju, njegovi rezimo da uđi moj. Neće. Ja ga dodajem. Sada ću ga pozovem. Možda jede. Pa jede, dupe moj. Jede, jede. On samo krka. A vidiš to, ja čim sam izašao iz partije, nima Joe i Daniel su odmah izašli. Iz cijeli igrice. Ajde, redi ću nas. Ajde, pusti ga. Neka uđe sam. Pa ti si stavio na pogivače, odključaj. Moje ljude voli, a ne verujem niko. Ne verujem niko. Mama, ne verujem niko. Ko smo jedan po jedan nubare smo? Malo sutra! Ava breć, ava ba! Šta je stavio? Boks ili kineze? Jedan po jedan, samo jedan po jedan! Okej. Ajde! Ajde dođe tu uništim, na brzak! Ne znam kako kažu. Znači, šta se uzima? Ovo, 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 gotovo. Uzimo se i ovo, naravno. A nema hilanja. Alo? Pa brate, jel smije bum bum? Jel smijem bum? Da. Ja sam tiško, ali ga neću koristiti. Remi kum.
Okay. Uzmi ti ovdje tak i krećemo. Ajde doći. Ajde doći, ako smiješ. Ako smiješ. Ajde doći. Ajde pukni me ako smiješ. Ubit ću. Tako je. Ajde doći. Ajde. Može? Čelj. Gigi? Ja. Ja vin. Gigi? Da. Aj. Može? Čelj. Sam mi nisi vegao, a? Ja ti se branim cigrom. Može? A od ja ću igramo, pa će zanimljivo. Ajde, dobro, ja ću dobitom, ajde, ja ću dobitom. A? Plega. Na neki način je to i dobro. To je jako, jako, jako. A jel imaju trapovi? Imaju, ma da. Me, baš i te poda, dok si boksa. Ne. Nema, nema. Šta? I ovo si dobio. Aj. Au, sad se učim kako da dobijem sreć. Fuck! Meni se sviđa jako ovaj skin. Znaš, ovaj koji upravo imam. Vidim. Ne mogu to pričaš, ima da mi je potrebno vidjeti, znači, ono, znači da to nije, znači što. Treba ovo da se suguši, ja. Aj, idemo. Gdje ideš ti? Aaaa! Hoćeš tako? Pa je dođo. Ti skočiš iznad toga i ulici, matori. Kuc kuc.
No, kreš. Ajmo. Ne dva lika ovdje. Обухом. А что ты после, что я понял? А! На что ты? Так, ему оно. А баста и тебя отходи, а? Ауа, ты усрал. А глава 76 с комбатом. Ура. Это не уверен. Комбатом. Окей, добро. Ima, ima. A ja još gledam ono šta se dešava, jel ono drvo moje, naš. E ja, naš. Mislio sam da je to tvoje drvo. Ja ono otišao okolo da vidim da nije slučajno to moje drvo. A? Ja ne vidim što spati. Ajde, dobro ja. Evo ga. Koliko ima trepova? 470. Ajde, ajde. A mi je loš ne. Loš mi ne. Baš mi ne, loš mi ne. Loš mi ne, loš mi ne. Loš mi ne, loš mi ne. A ne brej. Da. Kaj tako mi se stvari na ovu čašu? Ajmaš. To. Baš ovo je zanimljivije. Brate, i hvala ti što si to stavio, sad ću to da igram. Nema taman graplera da se Daniel nauči bez graplera da uzima, haj. Aj, joj, ja sam medi. Basam bu, to onako basam bu. Basam. Okay.
se reloada. Au. Aš kako volim da traje kak idemo u igricu. A zato čega mi se sviđa ovaj skin koji upeo imam default. A zbog čega? Zato što ova ima... Ne, pucam te, nisam ti ništa skrivao. Ovo ti jaj smrti. Ma već, aha, da, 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 da. A daj mi da se popeni. A gdje je da se popeni? Ajde, volim se. Alo, maturi, vladim. Kako ti se ne odjedno? Ti se mu ovako, ne pokneš jedno mi ubiješ. A ja tebe pokrenem, ne znam ni ja koliko puta ti ne umeš, pa nije fora. Pa će ti naučim kako sve ja to radim? Ne. A što nam prvo? Moje znaš da brzo dipe. I da bilo. Ok. E pa to možeš da znaš. Ok, sad ja mogu tebi da uđem u pasu. Viš? Opa? Usrani pan! Sada? Evo to, mački imam sve. E viš, sad ću mi izdjeti. Ne smiješ da otaje tako tu ozdrode, na. E, kao Djugo. Uvijek ideš ono iza njega, jer on te ne vidi. Čak gledam replay. Jedino oko... Čak gledam replay. Što lagano možeš i samo radi neke mape za editanje. Ej, pa možda znaš da uzimaš ovako, tek se ga pukriš, vratiš se ovako, ovako. Znači, što sve možeš? Znaš. Gle, znači sve to možda znaš. I tako na ono. Ne, znaš kakve su meni sve rezolucije, gle. A kako ti, ne, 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 a možda ti editaš na G? Na G. Meni su na C sekundi. Ja to imam te dugmiće, ali ja ne mogu to da koristim, znaš. Palac mi radi sve. Klik će svaku moguću za buildanje, palac. Ali meni je lakše da ja buildam na ova dva sporta. Meni nije nešto lakše. Ja imam isto to i probao sam, ali neće. I onda kad sam dobio ovaj miš, mnogo je bio bolji i ja na prošlom mišu nisam imao ovo. Ja sam navikao na ovome da buildam i... I ono, sad mi tako. Ne mogu ja sad da menjam ono... Znaš se kod da si... Evi, evi. Kad ti tako neko uđe... Kao što je Stiru napravio radio u tebe. Ti mu došli se pitat sam u glavu. Ja uspok, ja uništim, ovo ti možda ne zubiješ. Pa baš je to foga, znaš.
A to što ja gledam vrijeme. Ako je ovaj iza mene, ja moram da bil, ja moram da idem prema lakšem, na. Uvijek je Milijana prvo, e on ima... Ok, neću. E on ide na telefonu, ima ono pomoću nišanu, inbox, e, gle. I onda... Znači, možeš 90 da znaš, možeš sve da znaš. A jesi došao? Ja se ponekad zeznem pa edita, nešto što ne edita. Čekaj, rekli su... Čekaj. E, vidiš, ja sam znaš, tako da on. Sve možeš da naučiš, samo ako hoćeš. Ovo je zid, ovo je moj zid, ovo je moj zid. Ti si se tu zeznao. Ja sam se zvukao pološao kod sebe i tu glavu. Pa dobro, da, to i jeste velik problem. Ne mogu da editam. Pa to jeste relativno, zato što... Da dobim neki broj, ali ja se sviđa, ali ne možeš. A šta, oni zadnji zadatak, deveti zadatak, kao tri koja se pomnože i tri koja se sad beru, daj isti. E, pa da pa. Ja nisam. Dok mi jedna stara baba, prođe tako. A već tako baba. Baba mi je. Ajme, kutavini, dođe. Opteram, tako. Ali još ja se malo sad zezam, jer ti znaš kako to znaš, sačekaš mi. Ne, ne, evo je. Tako da ono, to je dobro kod tebe. Jako. Iz čega? Od danas? Da, broj sam računa, bilo kako ne mogu. Više ovaj, 1010 bilo bi preko. Daj, ne. A šta, hoćeš ja ti pomogne, meni je sve tako u matematici. Viš, to ti je jako veliki problem što si upravo radio. Ti si mogu da mi editaš taj zvuk. Ja. A šta ti ne razumeš u matematici nešto, zar ne? Čekaj, vidiš ono ovdje... Evo, gledaj za kogu. Pa... Jel ti nešto netačno što ne razumeš, a? Pa, ako hoćeš, meni sve tačno, pa ako hoćeš da ti kažem. A, popela se, brat. Neko ti je izgleda, opa, bravo. Ovo si odlično radio. Moj. Da si moj. A stvarno, ako ti nešto ne tako mama, ako ti kaže... Čekaj, treba tak. 5-0 sam podelo.
Ligamo? Però cosa ti sa c'è che non sono stato. Ah, è ako ti nešto ne znam, slobodno pitaj mene. A? Da. A kako sam ja, kaže? Da. A što mi relativno? Ja sam se razio pisati za kuću. Znaš. A za kuću na magnet. Kako se dola? Ja sam vidio u baby shop. U malene za bebe. Aje, ostavi meni da idem u zonu. Otvore. A, da ću ti ja. Reći se kad ti bilo sjeći. Mogu. Ja. Bati me po. E, to je loše. To je već kliper. Možda budeš samo uveren. Kako pa kulje? Иди газ! Иди газ, нечистоте! Вола, пришаги на малта, нечистоте ни кана! Aaaa, e što se upali imbo? Aj sad ću doći u mojem gdje se istuširam. Ajde, idi u bezu kam. Znači, 5 min. Ti idi, evo sad ću ja ti namestim jednu mapu, uđi u Kinezi i pokušaj što brže da editaš. Staviš jedan zid i editaš što brže možeš. Ja ću ti stavim jednu mapu, jer znam jednu mapu. Koju jako dobro. Za editanje. Dobra koža za editanje. Ne! Evo, uđit ćeš ovo, uđit ćeš ovo i to je to. Aj, mutovat ću se da znaš i da ću ti učiti. Aj, brzite, tehnici. Dobra suknja za igranje. Uđi ti svaku tu mapu, si čuo? Yeah.
Select the building, get it, ljudi moji. Select the building, get it. So the building gets crouch, the building gets stuck. Change, building crouch. Ne mogu da verujem. Alo? Je? I što znači select building edit? Pa kao na šta bi editaš, na G, na C? Select building edit, glupane. Pa, pa to. A kako da, kako si kaže ono da postavim stvar? Place. Place. Mhm. Da. Nisi izgleda edito, a? A gdje je to? Da, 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 kada ima ti voda. Ima gdje toga. Hvala Bogu. Put u životu. Idem po pušku. Ima rocket, ima rocket. Aj, molim te. Vidi sam, ne mogu da klikćem da use. Ne mogu da se pokrećem. Ne mogu da klikćem da idem napred sa change building materijal. Dobro. Jaj. Onda si zeznu sve.
Zato što si onda nešto promijenio i umjesto da ti se na to hode, ti stavio ti se na to builda. Ne, nego neće da mi puca. Pa ne znam. Kako se kaže na engleskom pucati? Pajig. Fire. Pa fire. Fire. Da, pajig. Fire. Fire. Ajde provjeri, molim te, ali imaš ti. Fire. Što bi ti rekao? Fire. Pajig. Neće mi se vratiti na staro. Ajme slika tvoje settings ovo za edit i to. Ajme molim te. Kako? Ne treba. Oću što ja ti slikam? Ne treba, imam ja. Da bude, jedi ga. Matur, furaju se tebre, furaju se brzo gide. Ne znam sad kako ti to odgleda. Sve se je uspa, baš ne bi ugao me jebi. Ona riba, brate. Ove, da da da. Tako se i ovom Danielu desio pa nije mogao popraviti, ali on je glup, ti si pametan, tako da ono. Počunam na tebe. Bro, alright. Bro, alright. No wax, no wax, no wax. Nije mi jasno da ću ja da sam mi malo vaku. Pa, pa. Ej, opet ću bazi, a ti reći gdje je rastaj. E sada. Moš. E moš, jesi na mesti. Čekaj, left, ctrl, thumb, mute button, vrlo. Aj pokušaj na mojim ovim da editaš. Čekaj. A školiko će ti biti lakše? Čini da će ti biti lakše. Znači još kako... I ovo... Ja pa se ponekad zeznam nešto editam nešto. I trebam da editam... editam nešto drugo. Fucking. Game. I'm a band. I'm a treasure. Watch your words. I'm a bitch. I'm a boss. I'm a bitch. I'm a boss. I'm a bitch. I'm a boss. I'm a boss. Ama neće. Ne mogu da verujem. Već zoveš kako brzo editam. Boli me dupe sada za editanje. Neće mi puca. Hvati se bi. Ma popio se sve. Ti na tvoje kontrole i reći mi kako ti je. Ajde od ovoga. Place building, repair building, rotate building, change building materijalica. Znači settings, a gdje ti je to? Ono tri dugmeta za, znaš, za kontrole. Au, ono, kako izgleda ono? A tri dugmeta, ono napred, nazad, levo, desno. A, to. Idi od kraja probilnika na dolje. Od čega? Od place building. Ništa. Slikat ću ti ostav. Nemoj da mi slikaš, molim te. Nego? Samo mi govori, please building. A gdje ti je to please building? Aha, evo ga. Evo ga, left mouse button. Dobro, repair, upgrade, rotate,
biti ne treba. Change building materijal. Change building materijal. Right mouse button. Desno. Crouch while building ne treba. Select building edit. Left mouse button. Reset building edit. Right mouse. Ok, ovo, dobro, play sending majke ništa, čakaj da nađe. Aaaa, neću da mi puca! A šta ti je na fire? A? A šta ti je fire? Fear, ne znam šta je fear. Pa to ti je pucanje. Left mute button. Čekaj, idi gore, idi gore. E, to, znači to. Target, šta ti je? Target, a šta je target? Nišanje je? Pa da, to. Ali ne, ne znam gdje mi piše to. Pa isto je tamo gdje je ispod fire-a. Ne piše mi tu, piše mi samo driver push tap code close driver exit passenger use exit switch seat. Aj, joj. Pokrivaj me, ja odmah uletim tamo. Ne, sam onda. Šta si rekao, target? Da, target. Šta ti je to? Ne mogu nađe. Ideš kroz gore. E, i ideš na combat. I piše ti fire, target, reload, tools. Fire, a fire je... Ja sam. Čekaj, nema je ovdje mi put. Oće vidim. Jel imaš ti taktiku? Jeli? Taktiku, ali ne. Nemaš, mislim sam. Imam, kombe. A gdje da nađem? Ajde, dođi. Dođi vi, vidi, vidi me. Mislim. Dači. Gdje jesu? Aj, vam. Jedi gona. Tu ti je. Pa pobiš s druge strane. Nema ovdje ništa. Jel imaš shotgun? A eto ti ga. Shotgun. Kombat, hoćeš kombat ili šta? Jel imaš shotgun? Evo imaš double beretas. Evo. Evo ti ga pumpa. Evo ti ga heavy. Ej. I ja tu imam šta. Lano sako to će hvala. Ma niš. Aj. Hoćeš da se vozimo kad prođe korona? Kako mi zna se vozimo? Moš. Ja imam već odavno, ali trebam da napumpam gume, što mi to buša gore.
To ću nabaviti me. To je nikakav problem. Gdje se moraš plaća uvon? Vidi, vidi, aj probaj ovo. Drži. Evo. Sada. O, pogled, pogled me. Pogled me. A vidiš kako ja brže malo, a? Pa gle, gle. I ovo. Gle. Ma nemoj mi reći, default kao nema. Aje, begam. Hajte me. Ja dva bito već. Uuu, ti? A? A ne, mi se to go, on pa i ga su go. Ti, mi, ti. Ti, mi, ti. On pa i ga ima, to ne bi ima. Ja ću samo nešto uzmem. Paki? Paki? Ama to je čudno da... Učeći na uškupu. Nema. Pa ni nema ovdje čitovi, tako da... Pa imam negdje, da te pratim sve, ne? Pa možda imam. Šta? Ješao? Ješao? Nije, ne štetim ko je. Ovo je ješar. Pa dobro. Aj smagaš ovog paketa da mi je gifte skin, lol. A, kide. Kakav im bot je. Imaju granat, ima svega. Tako je. Izvim. Izvim. Nešto bi mogla da ti spavno. Kako? Nije bio no scope. To je bio scope. Bombax, baby. I'm a bitch. I'm a bat. I'm dead and gone. Ono su mara, znaš da ću uzeti to baš. Nisam ne ovdje tamo. Moća. Opa! Sada aso. Opa! Opa! Uuu, uuu, uuu! Uuu! Uuu!
Mouse! Mick Mouse! Pa ja to iz zanci. Dva nul skupa, dva nul skupa, iz... Dva nul skupa. Aha. Kdo ti to snima? Da vidim. Jo. What? A to je Maja! Ti je to Maja, ja ne. Sam te bilo. Ne ću se vidim se. Fajn. Fajn. Aj, dobro, reći. Kusti si mi dupo više. To. A mogu još jednu samo ih skoliti. Hvala ti za kitera. Vrata ne volim, znaš koju ja tako tvoju lošku ne volim? Koju? Tvoju? Ne, mehaničku, ona se mnogo čuje dok se igra. Ja čuješ moj test toga? Da, ti udar, gdje da bi... Njaaa, ko je udar? Ne koristim granate, koristim jedno što i ti koristiš. Da. A. Evo sam čiti imao bi barim ne, zato bi sad imao ovdje, da tebe što imao bi. Ja to sam nijem skin. Zašto, to je ti kod. Koristi? Fuck. Znaš kako je to mogao bude jedna lepa? Slavu ti šta? Znaš kako volim piću pik? Da uradim, ali ga ne znam da ga uradim. Može. Što? Pa pomisli ga ti! Ja
Pa jel ima sad granata? Ne. Onda nema ni toga. To su granate. Jel ima? Imaš još i prednost. Opa, šta? Opa, masa! Čekaj, mojem ja da idem nešto do goditelja, stani sad. Koka ne? Koka ne? Alo? E, a čekaj, Čekaj, ti gadi u vis, ja ću sad doći mojde goditelj. Znaš šta? Dobro, dobro. Jeste radili vi kontrolni za engleskog? Šta je bilo kao kontrolni? A ne znam koji misli. Imenice. A, da. Pa nemam pojma. Bizirali su mi samo smajlići. Znam. Pa iza... Pa nemam pojma, nešto sam gledao s drugarima kako to radi. Pa nešto... Ne. Ja sam dobio pijel. A nisam. Aaaa, izvini, šta znači pali? Ne. Čekaj, nemam pijel. Ti si iskočio! Rekao sam nema da me puca, što treba mi izbođi jedan? Hajde, hajde. Požuki, ajmo, 1, 2, 3. Ti to jedeš.
Da. Šta? To. A nemoj više da jedem, staviš, spusti se dole. Jedem govna. Aj, u tvojoj visini sam. Bestan je ti da gledaj. E, ti si jedan sprat visoko. Ja mogu. Mogu da sam drugi snajper? Da. Koji ti imaš? Nema mi koji ti imaš. A, onda neće. A ja sam pukao i ja sam pukao i onda si ti krikao. Hoćeš ti dan krikao i da nekako streamuješ na oprostiju? Ne. Što? Tako hoćeš da kažeš da sam mali kanal. Hoćeš nekako da imaš na mom matricu? Lupo mi nekako, lupo mi, baš nekako lupo jer... Naš. Ja, skinu. Nemo me pusti da se daš. Ja znam, ono, ja nisam bio u tim zonama kad se sve ti to osvaje, tako da, ono, znam, ne mogu. Što? Baš, ono, želim sam svoje. Aj, sam, ne može, zašto, ako znaš tvoju šifru, da se kamete. Ti si se podigo, vidiš? Nisam se bio, ovako sam mi bio, nego si ti. Jesi mi bežio. A heavy, ja? Nisam heavy. Ne. Volt, koji... Ne vem. Hoće da te naučim taj TFU pik? Znam TFU pik, imam TFU pik. TFU pik? Sada sam je G. Znači što ono novo skupu mapu? Ne, bil fajkam. Ača. Što? Vrati se gdje si bio. Okej. Nemam se na ljudi. Pa ja ću tebe zapati. Samo se vrati malo. A. Rifle! Rifle! Is that a rifle? School?
Skopi, dry pack je to bilo. Skopi, dry pack. Aaaa. Meni žao što su ga izbacili iz igre. Za ne. Bio je dobar. Šta? Bio je dobar, kažem. Koja puška? A u ono što su ti žuti neprijatelji? Ne. Ona je kao, kao su trajka samo što je skolk ima. On to ne. Aj. Fornic? A, tu je fornic? A, tu je fornic? A, tu je fornic? Tu je fornic? Isto skol! A ti koristiš pištolj, izvini, molim te. Ali ima skol. Da. A šta jedeš? Jedem govno. Jedem jaja. Jedem jaja, to baš zanima. Čija jaja? Od Vasiljevića? Da. Ona se predložila. Ne želim ni da ih probam. A sad vidim kad ih se nema. A cum, polim, a cum, polim, a cum, polim. A gdje ga smiješ da koristiš da je biš? Smije jako kancek. Skop, skop. Samo skopove da koristim, ali možeš... Ovo je skop! Ne skop, nego snajpere, ali smiješ grappler, molim te. Mislim... Ajde! Ajde mi nešto, snajpere, tako što... Samo snajpere idemo. Samo snajper. Šta? Samo snajper. Neće. Dej. Pa ne vidi me baš ništa. Vidio sam. Vidio sam. Gimp! Ali random sam napravio. Znaš šta ja imam to? Od oružja. Pa. Imam cijeli, skupi za assault rifle, bolt action sniper rifle, i sem ja utakmicu. Eto, pogledaj moju kulu. Je, boj. Šta ti to koji? Stani, hoće uđem još nešto, stani. Skupe da su ovdje. A šta je to? Ko je to? A gdje ste našlo? U puškama. Na šta? Dođi kod brata buržuja. Evo opakos.
Jel to ovo nić? Ljubičasto je. Nisam. Ljubičasto. Onda je ovdje. Ako ti mene nema toga. Ne, zašto mi si mi uništio? Moj zgrad. Pa znam, ja bi se sebi divio. Opa! Da. A, lako. Može. Nema. A, 90 godina ti si kad nisi ni vodio. Kako ide? 90 godina? Da. Toko gita mi ne postoji. Pa dobro, neka on ima 18, ali jer je fazan 9-10 godina, tad se nije postojali. Jeste, pre 11 godina je igrica napravljena. Tačno! Oho, pa li... Štapuk! Štapuk! Ajmo izađi iz Creative, igramo jedan duo.